ako. Znači, auto ili traktor ne izađe. E, ovo sam ih rekao, vidiš. Kako je? Gore se čujemo tu. Oj, baš je za kondiciju, a to ja nema. Joj, i stavimo dalje. Kad vrat ne slame. Ništa, aj nastavit ću gor poslije. Daj Bože da ja odavde izađem nekako. Dobra je guma, dobar je motor. Slab je vozač.
Joj. Joj, joj, nemoj da ja moram prinosat. Ništa, javit će gor malo poslije. Joj. Katastrofa. Jesi za kavu ili za čaj? Jesi za pal da odmori ili? Ja neću. Ja moram sad što je više moguće izaći. Ako stanem, gotov sam. Jeste za kavu ili za čaj dole, onaj više je bio za cigaru. C.